ti da me voliš, sedela bi kući, ša poželeo Tari svu sreću, pa Đedović uspeo da izvuče još detalja o njihovim pričama ispod jorgana, znam da je to bila igra, malo po malo se otkriva. Nenad Aleksić ša je otvarao dušu Marku Đedoviću u pušionici, a novinar je uspeo još detalja o Tari od njega da izvuče. Ja sam sebi dao prostora 2 meseca dok je napolju da vidim šta i kako. Ti da me voliš, sedela bi kući, bila bi posvećena. A osoba koju sam toliko zajebao, koja je pokušala da dopre do mene na sve načine, pričao je ša, meni je sve jasno, rekao je Đedović, ja joj želim svu sreću, lošu reč neću da kažem. A pokušat ću da izgladim odnose sa Ivanom, bar prijatelji da budemo, nastavio je ša. Ja ne znam, kako ti nisi doživeo infarkt, kako možeš da držiš sve unutra, šta ti je rekla, rekao je Đedović. Lagao sam sebe, ona mi je rekla da sam za sve bio u pravu. Samo sam hteo da znam, da li je to igra 100%. Znam da je bila igra, ne ljutim se. Rekla mi je da me voli, ja sam se držao toga, nastavio je ša. Za najnovije vesti iz realitija kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.